Put 27. januara 2020. u Štark Areni u Beogradu u organizaciji i produkciji Sky Music. Ovim povodom naš gost je vlasnik Sky Music korporacije Milenko Škarić. Dobro jutro, Miki. I dobro mi došao. Mi možemo na ti. Dobro, pripreme se privode kraju. Šta je sve predviđeno u organizaciji? Pa, MEK je, ajde, hvalimo svog konja, MEK je najveći televizijski format svih vremena ovde i najkompleksniji televizijski format, jedini televizijski format koji se prenosi u svim nacionalnim televizijskim stanicama regiona. Organizacija je ozbiljna. Očekujemo 20 vrhunskih nastupa, očekujemo dodelu nagrada onima koji su to zaslužili ove godine kao i prošle godine. Malo smo smanjili format, bio je možda malo predugačak prošle godine, ali eto, očekujemo da ćemo za ovih 2,5 sata koliko će trajati uspjeti da pokažemo ono najbolje iz regiona. Da. Ko će se nastupati? Pa, kao i prošle godine imat ćemo zastupljene sve žanrove muzike. Ja sad ne bih nabrajao, ima oko 20 nastupa. To su sve najeminentniji izvođači. Pa najveće regionalne zvezde. Jeste, najveće regionalne zvezde. Možda da odaberemo par njih, ali već smo sad u fazi objavljivanja line-upa. Ono što volim da kažem je mi delimično različit program za posetioce arene i one koji će gledati ispred malih ekrana, s obzirom da imamo puno VTR-ova i puno reklama i tako dalje. Jako veliki deo programa će biti moguće vidjeti samo u areni. Tako da ko voli live, očekujemo ga. Prenos ćemo gledati na Pinku. Prenos ćete gledati na Pinku ove godine. Za razliku od prošle godine. Za razliku od prošle godine. Ti nastupaš? Pa ne znam, ja ne nastupam kao, vidiš, pevač, ali ne znam ko vodi. Pitat ćemo. Ima dobre ideje, vidiš odmah. Vidiš kako odmah ja prelazim u posao, biznis, da. Nema. Jel znamo ko vodi regionalni festival? Znamo ko vodi, ali za razliku prošle godine nećemo to objavljivati za sada, zato što prosto naši voditelji su za da ne budete te zovu posle pa da traže angažman. Možda da ne otkrivamo. Jesi vežbala tekst ono što... Da, vežbala sam, ne brini se. I toaleta mi je spremna, tako da i dalje. Osjećam malo tajanstvo zato što, eto, MEK je nešto posebno, drugačije i prosto želimo da sama manifestacija svojom dimenzijom i uopšte posebnošću bude u prvom planu. Tako da svi su zvezde i niko nije zvezda na MEK-u. Tako da smo odlučili da vrlo lagano idemo sa objavom imena kako voditelja, tako i nastupa. Je li to bila tvoja ideja, MEK? Kako je došlo do toga? Ja ne bih rekao to moja ideja. To je jedna stvar koja egzistira u svetu već duže vreme, dodala muzičkih nagrada. Dobro, ali ovdje kod nas, na našem području, mi to nismo imali dok ti nisi organizovao. Pa imali smo možda u manjem formatu. Bio Oskar popularnosti i tako. Joj, kad je to bilo, da. Pa da te podsjetim. Pa podsjeti me. Ti me vraćaš u prošlost celo jutro. Da, Zoran Predić koliko nije organizovao te manifestacije. Ono što bih volila da kažem, da se pohvalim, mi smo dobili svetsku nagradu mesto broj 1 za muzički event u svetu, što je veliki uspeh zato što ovaj format nije originalan. Naime, mi ništa tu nismo specijalno izmislili, a veliki deo bodovanja na tom, da kažemo, eventu gde se dodeljuju nagrade je upravo originalnost, a mi smo prosto napravili nešto što je u korak sa svetom, a nije, da kažemo, nije originalno, a ipak smo dobili nagradu, što je zaista veliki uspeh. Znači da smo u nekom drugom domenu posebni. Ja volim da verujem da je to upravo domen toga da smo uspjeli da muzički objedinimo region na jednu binu. Uspjeli smo da to postane i ostane regionalni event, da ga sve regionalne radio stanice, TV stanice prenose i uspjeli smo da spojimo žanrove koje ne možemo često vidjeti na istom stage-u, da sa podjednakim entuzijazmom i zadovoljstvom nastupaju na toj našoj bini, odnosno na tih naših 6 bina. Ono što su prošle godine svi komentarisali, to je da je prenos bio fenomenalan kada je produkcija u pitanju. Da li tu možemo da očekujemo pomeranje nekih granica? Pa, apsolutno, to je, kako bih rekao, osnova imidža MEK-a je, da, i ono za što smo mi eksperti, produkcija će biti još na značajno ozbiljnim nivou od prošle godine.
Mogu najaviti, ćemo imati najveći laser show do sada na ovim prostorima. Imat ćemo scensku mehaniku koja do sad nije viđena. Prošle godine smo pomerali one kocke gore-dole, to je bilo ovako interesantno. Sada će se sve pomerati gore-dole, levo-desno, napred-nazad. Biće ovako jedna sklopiva, rasklopiva scena, što je i za svetske standarde potpuni state of the art. Ostaje nam samo da pratimo i da budemo tamo. Pa valjda ćemo biti tamo, hoćemo biti pozvani. Ja tekst vežbam za svaki slučaj. Ti budi kraj ekrana, ja ne gledam live. A ti ideš da gledaš live? Može. Ja ću biti na bini, ma on hoće budem na bini da vodim. Ti budi... Vodit ću valjda. A, dobro. Valjda sam zaslužila. Šalimo se malo. Vidimo se po završetku ove manifestacije da prokomentarišemo kako je bilo ove godine u odnosu na prethodnu. A sad ćemo da vidimo gde je Filip Maksimović. Gde je Filip Maksimović ponovo ključ.